Hot Benda, vidimo se naravno kasnije ponovo. Dobro veče, dobrodošli na još jedno izbacivanje, ubacivanje. Mislim da je glupo to pričati na samom početku, pošto Veliki brat, kao što znate, iz minuta u minut menja svoje pravila. Nije vam se učinilo, nije greška, videli ste kišobrane u dvorištu kuće Velikog brata, a ko će ih to držati večeras? Naravno, neću vam još uvek reći, ali možda možete da pretpostavite šta će se to večeras dešavati. U kući imamo samo tri žene, nažalost, mislim da nikada nismo imali ovoliko malo žena. I žene počinju da se žale kako im nedostaju frajeri, pored silnih muškaraca, a muškarci, što je i logično, pored tri devojke, žele još devojaka u kući Velikog brata. Šta li će dalje biti, vidjet ćemo naravno večeras. Vi nastavljate da glasate, da sačuvate svog favorita, linije za glasanje se večeras neće zatvoriti, što verovatno znači da večeras nikoga nećemo izbaciti, tako da slobodno glasajte, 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 svi glasovi će se važiti, a šta će se večeras desiti, vidjet ćete uskoro. Nekome će se želje ispuniti, ali naravno Veliki brat neće svima ispuniti želje. Juče je bio 62. dan u kući Velikog brata, a šta su radili naši ukućeni, gledamo sad. 10.06. 62. dan u kući Velikog brata. Juče je Veliki brat dao zeleno svetlo za održavanje boks spektakla, meča za titulu šampiona u VB asocijaciji između Đorđa i Radiše. Radiša ustaje među prvima i dok se ostali ukućeni još uvek razbuđuju, svako na svoj način, on je već u dvorištu i vežba. Ustaj. Ustaj. Kaže Morale da si najčeličniji ovde. Zašto? Yes. Pa za ovako, za opstanak. Ma svaki za sebe, bre. Dobro, ali dobar si, dobro se držiš. Držiš se, još i uklopio se, kažem, baš dobro i sve. Pa je, ne znaš kako. Pa vaki je ti se kaje da uklope, da hoćeš, vidi kako je to. Da hoćeš. Pa samo... Taj bi se i sa ženama uklopio samo. Mene ovaj Admir toliko mrzi da boli ga koliko me mrzi. Ja ništa mu radila nisam. I baš me zanima što me mrzi. Mene pretera samo... ti, pretera. Ja sam to rekla, ali nisam njemu rekla u oči. Ali s druge strane, mene je Enis rekao neku stvar koju nikom ne bi oprostila. A s druge strane, ako mene Karol može reći mrš k***u maternu, to ne mora da znači da mogu svi da mi kažu. Karol to može zato što je to Karol uzrečice, zato što znam Karol da me tako ne želi da povrijedi. Razumiješ? Please, daj malo uvežbanje, ej. Please, daj. Ne smijem sa tebe. Ne smijem sa tebe. Ajde. A ti ne vežbaš kickboks ili ne vežbaš ovajboks? Ajde. Mora sparing za vežbanje da dobiješ bolje. Ne mora, ti si mi trener, ne mora da bude spadno. Trener sa sparing malo samo, ej. Kad se otkriješ, ide udarac. Kad se otkriješ, ide udarac. Čekaj, sutra čekam. Te zresano da to bude. Vežbanje. Vežbanje? Sutra? A od sutra. Sad će Veliki brat da nam da neki ovaj zadatak. To je najbolje kad mi kaže šta je, uzentala si se od ponedeljka. Pa jebi ga, brate. A šta znači uzentala? Usrala. Pa ja znam ko se najviše sere u ovoj kući od ponedeljka, šta će? Ko, Dragana, ko? Neću da ti kažem. Ko se kaže, zini da ti kažem. Baš me. Ma mene boli f***a, misli ti dobro, mene nije dobro ni ođe, ni kamo. Ma da vidite, ja kao sa Tristom. Mene je najmilije kad sam kući. Nije mi dobro, ne mogu spavam. Sinoć ulazi u sobu, nešto šarće, ovo ono, znaš, onda... Kad mi dečka prišao u to, Slavo, čestitati, ja namjer nisam htjela ustati, ja želim se. Je to moj ili njeno gledalo? Kad kaže, ako ti je mene lud, da ja njom mogu voditi da je u roku od pola sata, da joj smučim život u roku od pola sata. Ja sad ti je mene životinja, ali neću. Svako ne. A da je ne pitnem ovako, nego samo riječima, znači, znaš da mogu da joj napraviš, da odleti u ispovedavnicu. Da.
kakav li ćemo zadatak da dobijemo? Najstar, najbolje bilo da ne dodirujući Radišu da ga napalimo. To bi najbolje bilo. A daj Bože. Trudiš se da budeš dobar i korektna, ne vređaš da ovo odvrati. A idi, bro. Ne radi se potpravljeni, da. Bez zavara. Bez zavara. Družiš ruku kad ti niko neće ruku. Šta je samo o njemu? Šta je samo o njemu? Ja ako nisam okej s njim. I ako nisam okej. On je okej sa mnom, nije okej s tobom. On meni ne prilazi, tebi ne prilazi. E tako reci. To je korektna stvar. I ne verujem, možda on nešto kaže, ali ne to brlja sigurno. Znači, to je neka priča koju ja pretpostavljam. Razumeš? A i da ogovara. A ona, čas je s tobom, pa čas ode priča o tebi. Sa mnom isto tako, samo što sam ja presekao kraj. Razumeš? O njemu je pričala sve najgore, a sad se s njim to uliže. Šta ti imaš kaže? 16.05. Ukućeni su dobili dnevni bezimeni zadatak, koji se održava u specijalno opremljenoj bezimenoj sobi, gde se nalazi nekoliko izazova, zagonetki i zadataka koje ukućeni treba da reše. U bezimenoj sobi je i tabla sa strelicom koja pokazuje uspešnost izvršavanja zadatka. Strelica